zadnje. Meni kakva pesma, jebot. Samo da zaboravim sve. Sad ću napišem Marku Mandiću, brate, hoće li da mi uradi još jednu pesmu? Marko Mandić. Brate, mislim da je vreme da uradimo još jedan hit, prime album, vreme. To je to, brate. To je to, brate. Da mi Marko Mandić uradi još jednu pesmu ovaj fazom, brate. Da bude letnja, full. Šta misliš o tome, Ljubavi?